Vojno licevi, je li tako nešto? Da li je radio? Probaj, pa da svi da nije. Ovo tamo preko, to je rijeka. To je rijeka. Počelo je biti malo vruće, ali dobro je. Sad dolazimo u mjesto Ičići
Ići. Ići. Evo upravo dolazi jedan brod. Luka Ičići. Luka Ičići. Ispod ulične ceste, ispod ceste vodi Lungomare uz luku, vezani čamci, brodice. Ičići, Marina Ičići. Kafe Lučica. Kafe Lučica. Koliko školjki. Sad dolazimo na plažu Ičići. Ičići. Plaža Ičići.
plaža. Ići. Evo sidra. Prelazimo cestu, no dalje Lungomare. Izlazimo iz Ičića. Evo, još jedna Mičić. Marina, Mičići.
Jebate ti to. Vruće. Ljudi vruće. Ljudi vruće. Jebote. Čas sam nametao u ovu toru, če je tak teška. Možda cigla. Čas će mi cigla. Čas sam nametao, če je tak teška. 10 puta sam gleda da će biti laka. A sve je teža i teža. Gospe moja. Moj Roko. Moj Roko. Moj Roko. Moj Roko. Nema tebe. Nema ni Nadaline. Nema ni Nadaline. Nema ni Nadaline. A joj, će ona znala mišati jaja. Nadalina, Nadalina.